Poštovani gledalci, dobroveče, još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Večerašnja tema je Kosovo, ali svakako ćemo se dotaći i situacije u Rusiji. Moji večerašnji gosti su Miljan Damjanović, potpredsjednik Srpske radikalne stranke. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče, hvala na pozivu. I Srđan Filipović. Srba. Da, ja, Srbislav. Srbislav, kako god. Zvanično je, da, Srbislav Filipović, politički analitičar. Dobroveče i hvala vam. Što ste došli po prvi put kod mene, mojim se. Da, dobroveče, hvala vam na pozivu. Lepo biti u ovoj našoj gradskoj televiziji, Studio B. Tako i nama je ovde svakako prijatno. Naravno, i ovog puta pozivam svoje gledalce da se jave na već poznati broj telefona 011-361-2111. Da pozovu da postave pitanje ili pak da daju svoj komentar. Obično dajete svoje komentare redko kad kažete konkretno pitanje koje postavite. Ali vidjet ćemo s obzirom da su malo moji gosti drugačiji u smislu političkih sagledavanja trenutne situacije. Krećemo od Kosova i Metohije. Vidimo da situacija kada je reč o zajednici i formiranju zajednice srpskih opština, Kurti dobija zeleni karton. Pa znate kako? Zeleni ili crveni? Sad ja kažem zeleni. Nebitno je kakve kartone dobija. Ja ne mogu da se složim sa tim jer iz razloga što vidimo kakve se poruke šalju. Mi imamo ponovo poruku od juče sekretara NATO-a Jana Stoltenberga da on opet poziva dve strane. I kao što smo pre mesec dana ovde diskutovali šta može da se desi, tad smo konstatovali sa kosovskim Srbima koji su se uključivali, a to jeste da su Šiptari takvi da su mirni dok ne dobiju zeleno svetlo. Videli smo šta se dešava kada dobiju zeleno svetlo i ponosan sam na svoj narod dole koji je ipak dostojanstvo uspeo da istrpi celu tu situaciju i dan danas dostojanstveno nastupa. Onda imamo poruku od Stoltenberga koji kaže da povučemo vojsku sa administrativne linije. Pazite, tu je zakazala naša vlast. Morao je da reaguje podhitno ministar spoljnih poslova na tu izjavu i da podsjeti Stoltenberga da je upravo njihova misija primjena rezolucije 1244 koja je u drugom aneksu, ako se ne varam, šestoj alineji, govori o tome da srpska vojska treba da se vrati na granične prelaze. A zamislite tu drskost da on još poziva predsjednika države kao vrhovnog komandanta i vladu Republike Srbije da povlači svoju vojsku sa naše teritorije i da valjda prepusti kao glinene golubove svoj narod i ostavi na cedilu. Ja se nadam da se to neće desiti. Verujem u ovom trenutku, zaista verujem u državno rukovodstvo po tom pitanju, jer da mi nije bilo tako, mi ne bi ni podržali Aleksandra Vučića na prethodnim predsjedničkim izborima. Suština je da su Srbi pokazali jedinstvo u dva navrata u posljednje vreme. Prvoj, a to je ne izlazeći na Kurtijeve izbore, i drugi, kada se sada po svaku cenu pokušava da se nasiljem otera taj preostali broj Srba. Dobro, to je nama bilo jasno od samog početka. Od 2004. pogroma do dan danas vidimo koji je put i koji je cilj. Ali sada je pozicija Srbije daleko bolja i pametna je odluka bila rukovodstva kosovskih Srba da ne izlaze na te lokalne izbore i država mora u tome da istraji i da kaže. Nema daljih pregovora. Mi jesmo za pregovore. Treba se naravno pregovarati dokle god je moguće. Ali šiptarska strana mora da pokaže volju. Kada se povuku sa teritorija severnog dela Kosova i Metohije, kada se uspostavi vladavina prava, raspišu normalni izbori gde će, naravno, Srpska lista osvojiti apsolutnu većinu, odnosno Srbi imati svoje predstavnike, onda možemo dalje da pregovaramo i, naravno, dok se ne formira zajednica srpskih opština. Jer je potpuno iluzorno da mi sada ponovo pregovaramo o nekim drugim stvarima, a preko 10 godina oni jednu svoju obavezu nisu ispunili. I tu je taj cinizam zapadnih ambasade i NATO pakta, koji je svega toga svestan,
puste nasilje nad Srbima, a onda osuđuju to nasilje. Pa izvinite, koje su to tačno konsekvencije? Dobro, ali sad se retorika promenila Zapada. Se slažete? Pa slažu se da se retorika promenila. Mi... A šta se to desilo, s obzirom to što, kao što kaže Miljan, on je dobio vetar u leđa Kurti, između ostalog jeste, sad je dobio i sankcije od strane Amerike. Vidimo da šiptarski narod dolu uopšte nije zadovoljan tretiranjem Amerike prema dole Kosovu, jer oni nekako gledaju Ameriku kao u Boga, jer da nije bilo te Amerike od 99. oni ne bi dobili ni državu njihovu, takozvanu. Pa, apsolutno, ja mogu da se složim u najvećim delom sa onim što je kolega Damjanović ovdje iznao. Mi smo i bili kolegi u Narodnoj skupštini, svojevremeno vodili smo tu žestoke rasprave, ali mislim da se ovdje sad naši stavovi u mnogo čemu poklapaju. Dakle, mi imamo jedan neodgovoran odnos međunarodne zajednice od 99. godine, pa i pre toga prema srpskoj zajednici na Kosovu i Metohiji, prema Srbima, generalno i srpskoj državi. To je, naravno, možemo da diskutujemo i šta je posljedica svega toga i tako dalje, šta su uzroci takvog neodgovornog odnosa, kako smo došli dotle, da nije to od juče nastalo, naravno. Niti je to slučajno, niti je taj odnos njihov prema nama maćehinski kakav je bio, tek tako se desio zato što neko posebno mrzi Srbe. Dakle, to su neke dublje teme i možemo o tome da razgovaramo u nekoliko emisija, ali po pitanju ovog nasilja i terora koji se sprovodi na Srbima na Kosovu i Metohiji, tu nikakve dileme nema i mi ne moramo ni da diskutujemo o tome šta Kurti želi. Pa to je valjda jasno sasvim svakome danas i u Beogradu i u svetu šta je cilj Kurtija. Da, ali izvinjavam se, kaže situacija na Kosovu, ne, premijer Kosova Albin Kurti rekao je da će konkretizovati svoju viziju nacrta statuta zajednice srpskih opština tek kada se postigne dogovor o njenim ključnim principima. To je između ostalog danas izjavio. Pa, svi principi, sve kako treba da izgleda zajednica srpskih opština, dakle, sve to je ispregovarano briselskim sporazumom i sve to savršeno dobro zna i Kurti, i svi njegovi pajtaši, njegovi prijatelji, svi oni znaju kako to treba da izgleda, samo što to neće da implementiraju na terenu. Ne samo dakle, to, izvijem, nego zato što on hoće da smisao da se obesmisli, jasno. Obesmisli stvori takozvane asocijacije koje zapravo ne bi vladine organizacije. Suština, suština njegova. On i ovde laže kad govori, ako to citat njegov. Da, to vi, kaže prenosi dukađe. Vi imate njegovu izjavu gde on izjavio čovek, ja mislim to je, eto, N1 emitovo, gde kao onako ponosno su to emitovali, presećni što on negira uopšte pravo na postojanje zajednice srpskih opština time što kaže da opštine ne mogu da se formiraju po etničkom principu. Ne mogu da budu srpske, ne mogu da budu albanske. Ali ovdje je jedna specifična situacija na terenu. Da vi imate srpsku zajednicu ugroženu, srpsku zajednicu izloženu u progonu, maltretiranju, teroru 24 godine. I rezultat tog progona, tog terora, tog iživljavanja Albanaca nad Srbima na Kosovu i Metohiji jeste briselski sporazumom da se formira zajednica srpskih opština, da bi se zaštitili Srbi, da bi Srbi upravljali na tom delu teritorije gde su većina na Kosovu i Metohiji, dakle na severu, da Srbi imaju svog komandanta policije, da Srbi imaju većinu u tim skupštima, jer je 99% Srba, dakle tu. Dakle, ne možete sad jednom narodu koji ima, koga je 99% na jednom delu teritorije, da mu kažete vi nemate pravo na zajednicu svojih opština. Dakle, te četiri opštine da budu praktično zajedno, zajedno donose ključne odluke za budućnost i za život, svakodnevni život naših građana. Dobro, to se zna već godinama. To se zna godinama, ali vi godinama imate upravo od momenta potpisivanja briselskog sporazuma negiranje Albanaca da oni to moraju da sprovedu. Dakle, briselski sporazum, čini mi se, je vjerojatno možda je nekom bio cilj samo Srbi da potpišu i da sprovedu sve što u njemu piše, a da druga strana, s obzirom da je Mezimče dela međunarodne zajednice i dela sveta, ne mora ništa, nego ajde potpišete vi to onako pro forme, a ove Srbe ćemo da nateramo da oni sprovedu sve što su oni potpisali, jer su oni zli junak na svetskoj političkoj sceni, oni su krivi za sve, mi ćemo sad njih kao krive za sve da nateramo to potpišu, a vi ste takvi, eto, vi ne morate ništa. Dakle, a Srbima sad s druge strane kaže vi ste odgovorni, vi ste civilizovani, vi ste star narod, vi ste ozbiljna država, vi sprovedite svoje, a mi ćemo da vidimo šta ćemo sa ovim nekim agresivnim klincima iz Prištine da radimo i kako ćemo njih da nateramo. I mi 24 godine ne vidimo da su ih na bilo šta naterali. E sad, kad kažete da su u međunarodnoj zajednici promenila retorika i da su oni sa nekoj jedinice ili dvojke ocenu koju možemo da im damo, polako se razmišlja, se spremaju za neku veću ocenu kada je u pitanju tretman prema Srbima, to su te izjave, ta saopštenja koje su mogli da vidimo iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Evropske unije, dakle da se osuđuju akcije koje sprovodi Kurti na severu Kosova i Metohije,
ali to nije dovoljno. Bilo bi dovoljno da je KFOR, recimo, koji ima mandat da štiti Srbe na Kosovu i Metohiji, da svo civilno stanovništvo od bilo kakvih agresija, sukoba i tako dalje, da je KFOR stao na most južnom Ibru i rekao je sad ROSU ne može da uđu specijalne snage na sever Kosova. Mi smo tu da štitimo, imamo po mandatu jednih nacija da štitimo, dakle, srpsku zajednicu tu gde ona je i većina i tamo gde je manjina na kraju krajeva. I mi vam ne dozvoljamo, ne možete bez saglasnosti sva predsednika četiri opštine sa Srbima, ne možete bez, dakle, tih nekih ključnih stvari koje bi dozvolile možda ulazak tih ROSU snaga na sever Kosova, a ne bi u praksi nikako, jer prosto tako, zato je to tako i koncipirano da ne bi mogle specijalne jedinice terorista iz Prištine, policija terorista, tako da ulaze na Kosovo. U ovoj situaciji sad, da ih osuđujete, bar verbalno, i imate neku najavu određenih sankcija i njihovog ponašanja, pa da se kaže da Beograd jeste pokazao da je pouzdan partner međunarodne zajednice Amerike, a da, s druge strane, se kaže Kurti se je udaljio dramatično Prištinu od Sjedinjenih Američkih Država, su oni zapravo ključni igrač u ovom regionu. Nisu tu ni Francuzi, ni Nemci, ni Italijani, ni Poljaci, ne znam nija ko tu. Amerika zapravo je ta koja ima ključnu ulogu i ona može da stabilizuje region, može da destabilizuje, naravno mogu to i ovi sa istoka, ali te velike sile su one koje vode glavnu priču na terenu. Dakle, mi sad moramo da pokažemo da smo mi odgovorni, da branimo na civilizovan način, ko što je činimo prethodnih nedelja, svoju poziciju i svoje prava na Kosovo i Metohiji. Evo, ja danas me je deo porodice, danas u Leposaviću. I tamo su i stoje i brane mirno, bez ikakvih sukoba, bez ikakvih, ne znam, nija nekih negativnih poruka, svoje ognjišta, svoje kuće, svoje fakultete, dakle svoje domove zdravlja, svoje firme, svoje kafiće, šta već ko ima i tako dalje, brane Srbe na Kosovo i Metohiji. Dakle, stoje tamo mirno ti ljudi, nisu nikog ni napali, ovo kad je bio ova eskalacija, nego su oni bili napadnuti. Šiptarski teroristi su iz dugih cevi pucali na naše ljude. Ajmo samo zarez, uključenje. Halo, dobroveče. Poštovanje. Poštovanje, dobroveče. Hvala, dobroveče i vama. Hvala vam na svemu što pružate, zadovoljstvo za Beograd i za celu Srbiju koja vas gleda. Takođe i vama što vi pratite Studio B. Malo da o igrolažu. Igrolaž. Počeću, vrlo brzo ću doći do 23. 41. 7. 12. Pearl Harbor. Kimelu javljaju pola osam, kaže, napašće vas Japanci. Kaže, trebali ste to pre 2 sata, znali su 24 sata. Haviland, septembar, upravo avgust 44. Ispraća sa gore više Milanovca, sa one poljane, 300 do 500 pilota i šta god. Kako vraćaju u igrolažu? 6. 9. bombarduju Leskovac, proslava Kraljevog rođendana, 21. 98. godina. Holbrook ulazi obuven kod terorista, sobuva se sa još jednim i u čarapama oni postaju u igrolažu, postaju borci za slobodu. Friške godine, Briselski sporazum, igrolaž, ništa od toga. Minski sporazum, igrolaž. Koliko čujem ovako, koliko sam sposoban, a to je moj problem, Edi Rama nešto i on pisuje neke knjige u igrolažu. Znači njima, strancima, lažljivim, zverskim, nije verovati. Soboriše li onu branu više Harkova ili kako se već zove, nije Harku, drugačije nije ni bitno. Harku. Da, ko je imao toga štetu? Pa normalno, Krim nema vodu, nema struju i tako te čudesenije. Pitanje za decu, pogotovo za ovog mladog radikala. Ja te pozdravljam. Želim ti svako dobro i uspeh na predstojećim izborima. I tebi, i voji, i jaci, da se borite za Srbiju. Da li Rusi će pobediti, jer je izvesno 100%. Svako dobro, oprostite na dužini. Ništa, svako dobro vama. Pa mi smo imali izjavu ruskog ambasadora u Beogradu koji je rekao par dana pre eskalacije tih sukoba, apsolutno jasno kao predstavnik svoje države, kao predstavnik svoje vlade, kao izaslanik na kraju Ruske federacije, da će pitanje Kosova i Metohije doći na red onog momenta kad oni završe svoje probleme koji su stvoreni od strane Amerike i Zapada i
trenutnih dešavanja u Ukrajini. Ono što je nama treba da bude važno jeste naša pozicija koju Ruska Federacija prema Kosovu i Metohiji, prema Srbiji u celini, odnosno poštovanjem našeg teritorijalnog integriteta i suvereniteta, doprinosi da malo lakše ili rasterećenije možemo sada da vodimo, slobodno mogu reći, agresivniju spoljnu politiku, ono što dosmani u onom prethodnom periodu nisu radili. Kada su bila ova povlačenja priznanja nezavisnosti Kosova od strane nemalog broja, ako se ne varam, 20-ak zemalja u prethodnih nekoliko godina, u tome je pomagalo i Ministarstvo spoljnih poslova Ruske Federacije. I vrlo je bitna ta pozicija da mi u ovom trenutku imamo većinu u Ujedinjenim nacijama, jer da nemamo, sada ne bi razgovarali o ovim stvarima, odnosno niko nama ne bi ni postavio pitanje da li je Kosovo i Metohija naše. Znači, jeste naše čim nas pitaju, čim traže, čim vrše pritisak. Ono što je Srbislav rekao malo pre, znači osim tih 4 opštine, u pitanju su 10 opština, znači vrlo je bitno i za te enklave južno od Ibra. Jer zašto Kurti prvo njih nije dirao? Zato što je išao logikom, čekaj prvo da ja rešim sa ovih 4 opštine koje su nadomak administrativne linije Srbija, tu je sve blizu, ako neko dođe do nekog eskalacije ili nasilja, prvo to da rešimo, vamo ću lako, nemaju gde da beže. I to je na najbolji primer bio 2004. kada se dešava onaj pogrom. S druge strane, njemu je bio cilj ne da on zarati sa Srbijom, to je valjda svakome jasno, nego da uvuče Srbiju u rat sa NATO paktom. Nadam se, odnosno smatram, da nije u ovom trenutku uspeo u toj nameri, ali zašto? Zato što je konkretan potez i predsednika države i ministra odbrane odmah su imali telefonske razgovore i sa komandantom KFOR-a, to je po rezoluciji 1244, istog dana je načelnik generalštaba Mojsilović imao razgovor sa komandantom KFOR-a i po rezoluciji 1244 rekao, ne budete li vi sprečili, mi po rezoluciji imamo pravo da štitimo svoj narod, mi ulazimo. Ali to samo ukoliko odobri komanda KFOR-a imamo pravo. Pa po rezoluciji mora, ne možete, onda bi se bio to atak sa naše strane prema njima. Tako je. Zato i pozvao i kažem da nije. Ranijih situacija smo imali da se država maćehijski odnosila prema Srbima sa Kosovo i Metohije. S druge strane jeste i potez predsednika države koji je tada odmah razgovarao sa državnicima i sa zapada i sa istoka. Ali prvo sa zapada je bio svestan da tako je i odmah ujutru. Iz kog razloga? Pa zato što je bio svestan da jedan metak bude ispaljen sa naše strane, mi ulazimo u sukob velikih razmera. Mi sad pratimo samo situaciju sad što se dešavalo. Na dnevnom nivou šiptarski teroristi, slobodno ih tako, ne misli samo na ove ROSU specijalce, nego na šiptarske teroriste koji su i dalje u određenim uniformama, naravno trenutno civilnim, svakodnevno upadaju na teritoriju opštine Kuršumlija, Medveđa, kradu drva. Nije to samo zbog krava, da ne kažem, da pričamo o tim razmerama. U posljednjih 20 godina koliko su napravili i koliko su pokrali drvene građe, nego neretko pucaju na i našu vojsku i pripadnike policije. Jednostavno, njima je interes da izazovu sukob. Paralelno, da Kurti ne radi sam, a vrlo perfidno radi, dok se to dešavalo na severnom delu Kosova i Metohije, tri dana su predstavnici opština i predstavnici takozvane šiptarske manjine iz Preševa, Bujanovca i Medveđa, a predsednici opština Preševa i Bujanovca, bili primljeni u Američkom kongresu i tražili da se sada pitanje Kosova i Metohije prisajedini i pitanju, kako oni to zovu, Preševske doline. Znači, problem je što je taj atak krenuo sa više strana i ovo je bio samo uvod u ono u što su se oni nadali, odnosno Kurti nadao,
da će se desiti, a to je da Srbija zarati sa NATO paktom. Ono što smo rekli ovde pre mesec dana, ono što kao srpski radikal, kao potpredsednik stranke, kao stranka koja je žrtvovala čak negde i poverenje svojih građana i podržala, nije imala svog kandidata, nego podržala predsednika Vučića zbog tih jedno od četiri stavke, a to je Kosovo i Metohija, jeste ono što već pozivamo nekoliko godina sve stranke na jedinstvo, bez obzira na ideologiju. Znate kako, ja sam često ulazio u verbalne sukobe i u skupštini, van skupštine sa predstavnicima drugih političkih stranaka i možemo da raspravljamo. Da li je trebao Beograd na vodi na ovaj način ili na onaj način? Da li je trebao konkurs međunarodni ili nije? Mislim, milion stvari. Da li ćemo gradsko zelenilo da uradi na ovakav ili onakav način neku određenu površinu da rešimo? Ali kada su nacionalni i vitalni interesi u pitanju srpski, onda tu mora da postoji jedinstvo. I zato smo kao srpski radikali za vreme demokratske stranke vladavine, demokratske stranke Srbije i srpske napredne stranke, kad god je bilo kakva rezolucija stigla u Skupštinu, iako ona po našem mišljenju nije bila najbolja, ali nismo hteli, glasali smo uvek za da bi pokazali onima koji su pokrovitelji kosovske nezavisnosti da ćemo biti jedinstveni po tom stavu. A da li ćemo se razlikovati oko svih stvari? A mi večeras možemo ovdje, ako krenemo da pričamo o različitostima, ova emisija možda traje do iza ponoći i posvađat ćemo se 100 puta. Ali kada je pitanje Kosova i Metohije u ovom trenutku, mora da se govori na realističan način, a ne da se bavimo pustim željama. U ovom trenutku, ovo je maksimum koji država može da uradi. I ovo je fantastično kako se Srbija organizovala i na miran način da se brani. Ali isto tako je samo njihova potreba bila i dobili su. Da ako neko zapuca na njih, da će baš kao što je predsednik države rekao i predstavnicima Kvinte, bude li stradao još jedan Srbin, mi ulazimo pa kuda puca. Dobro, ali imali smo pucanje, između ostalog Sleđa, i to predstavnik Rosua, odnosno, je li tako? To sa Sleđa je pogodio i opet niko nije tu kažen. A ko je ikada kažen za bilo kakav zločin nad Srbima na Kosovu i Metohiji? Ja pitam vas i vaše gledalce, kolegu ne moram poznaje odlično tu situaciju, je rođen u Prizrenu. Ko je ikad odgovarao za jedan, dajte mi jednog čovjeka koji je 24 godine od dolaska međunarodnih snaga na Kosovo i Metohiju, do dan danas, da li je jedan čovjek, osim što je bilo povremenih hapšenja, pa nekih kratkih pritvora, pa puštenih na slobodu, ovi što pucali na decu, ne znam ko već, mitraljezom na automobil, pa je to čovjek izašao, brani se sa slobode. To možete da treba pustiti nekoga koja je bio u trafiku da se brani sa slobode ili koja je učestvovao u nekom verbalnom nasilju ili na stadionu, na utakmici, pa čak i oni dobiju duži pritvor i dobiju neke zatvorske kazne u Srbiji, naravno. A na Kosovo i Metohiji, kad napadnete Srbina, to je bogugodno, to je onda nailazi na odobrenje celokupne albanske javnosti tamo, a boga mi albanske javnosti u nekim drugim zemljama. Dakle, ali meni je važno da mi, i tu ja i kolega imamo različite stavove prema Zapadu. Ja nisam zaljubljen u Zapad, što se meni lepe te etikete posljednjih nedelja i god danu nazad, ne znam ja, NATO šinjeli, ne znam ja šta. Ali ja NATO, to je trupe KFOR-a na Kosovu, vidim kao jedine trupe koje realno u ovom momentu mogu i moraju da zaštite srpsku zajednicu. Sukob sa njima, NATO, sukob sa njima znači katastrofu za Srbiju, znači za sve u regionu. Ali, na primjer, užas. Tog dana, znači prošlog utorka... Tu se ne sporimo. Šta sam ja upravo... Ne, ja nisam rekao da se sporimo oko toga. Znači, najlakše je bilo reći posle jednog meta, ajmo, idemo sad. I bilo je nevjerojatno. I bilo je mnogo situacija. Koliko dođe do ozbiljnijeg, apsolutno, tad mora država da se brani koliko god ta teška odluka bila. Jeste, ali NATO trupe koje su bile, ja se izvinjavam, samo bili su Mađari, bili su Italijani u direktnom kontaktu, a nisu bili Francuzi, nisu bili Nemci, nisu bili Britanci. Evo sad vidimo Erdogan koliko šalje svojih 1500. Da, kažem jednu stvar, imate mađarske... Jer to isto poigravanje pod velom NATO-a, a opet skrivena... Da, kažem jednu stvar, imati mađarske vojnike koji su spustili svoje štitove... Jeste, ali opet hoću da kažem, s obzirom da znamo kakav je odnos, i ne mi, nego čitav svet zna Srbiju... Imaju oni svoje neslaganje, ali taj Zapad će uvijek imati svoj jedinstven stav po ključnim pitanjima. Oni neće odustati sad od nezavisnosti Kosova i da sam mi maštamo o tome da će oni da se povuku. Ne, nego taj sukob između nas i Mađara konkretno, jer nikada bolji odnos između Srbije i Mađarske. Hvala Bogu, pa imamo u susredstvu svom jednu državu koja je ozbiljna i istorijski postoji dugo, koja ima
prijateljski odnos prema našoj zemlji. Hvala Bogu, pa je tako. Jer bar sa jedne strane nećemo očekivati, dakle, možda neko ugrožavanje naše bezbednosti, naših građana, celovitosti zemlji, tako da. Dok toga ne možemo da kažemo za Hrvatsku, da se njihovi mediji, njihovi državnici, politikanti, ako je, da ih tako nazovemo bolje, jedva dočekaju bilo kakvu vrstu krize, bilo šta da se deša, pitajte kod nas te proteste na ulici gde se pojave hrvatski mediji i oni prenose i oni pozivaju, žele da u Srbiji zavlada demokratija, kako to oni zovu, rušenje režima. Ljudi, bavite se vi Hrvatskom, bavite se Zagrebom i Beogradom. Ajmo se samo stavimo zarez, imamo uključenje. Halo, dobroveče. Dobar dan, Milan iz Novog Sada. Dobar dan. Hvala. Pričao bi ovo gospodina Filipovića, koju on predstavlja organizaciju ili šta on predstavlja ili samog sebe, kad piše samo politički analitičar. Jel vam je to pitanje? Ne, samo bi još dodao. Alo? Da, na vezi ste, izvolite. Vidite, on je utorak, sam slušao vašu emisiju, gospođo, inače se nikad dosta niste javljao, drugi ljudi su se javljali da su imali nervne napade, srčane napade kad su slušali ovog Filipovića kod gospodina Ćurčića u ponedeljak koliko je vređao Rusiju i onu gospođu Ruskinju. I vi ste rekli da se to tako nije smelo dati. Evo, dva dana kasnije vi ga zovete. Je li to neko naredio da ga treba rehabilitovati? Ne, pa evo vidite. Dobit ćete precizne odgovore. Da. Idemo lagano, samo imajte strpljenja. Ne želim od vas nikakav odgovor. Vidim da ste ogorčeni anti-Rusa, to znači i anti-Srbin, žalozno je što se tako zovete. Nego nešto bi pitalo gospodina Damjanovića. Jel mi čujete, Damjanović? Čujemo. Gospodine Damjanoviću, nigde u svetu, vi mi delujete kao pošten čovek, ali vi ste zarobljenik izgleda vaše stranke. Ja sam glasao 30 i kusur godina od kad postoji za radikalnu, sad više neću. Stranka nije prešla cenzus dva puta, jer pola članova nije za nju glasalo. Jer gde u svetu, po Bogu, postoji da lider stranke kao Šešelj veliča, on svaki put kad dođe na Pink, na Happy, on veliča sa radošću Aleksandra Vučića, čoveka koji vam je ukrao partiju. Pa ko to takvog može da veliča onoga komu je ukrao stranku i koji je uništio stranku? To je nemoguće. Vidi da Vučić je praktično priznao Kosovo, Briselski sporazum, sve vi to već znate, Šiptarima je dao sve. I sad će, kažu, Srbe na Kosovu naterati na nove izbore da budu gradonačelnici. Ali u čemu gradonačelnici? U Šiptarskoj državi Kosovo. Ne govori se tu više o nikakvom povratku u Srbiju. Vaš vođa Šešelj, nažalost bio je i moj, je znao da po dve hrvatske zastave dnevno pali. A sad kaže da je Hrvatica Brnabić najbolji političar, bolje od svih srpskih žena i tako dalje i tako dalje. Iako je kao otvorena homoseksualka, to mogu reći, ali ona to prizna i ponosi se time. Aj zdravo, ljudi. Aj zdravo. Doviđenja. Mnogo lepih stvari je uvoženi građani. Ali ovo je samo pokazatelj da demokratija vlada. Da, to je super. Ja volim i kad gospodin rekao, ja ću sad ovde malo napravimo digresije. Da, rekao da sam ja sa gospođom Marinom, da smo imali mi sukob. Ja sam imala utorak Radmila Tomkovića. Da sam ja napao Rusiju, da sam ja napao Ruse i tako dalje. Zapravo ja nisam rekao ništa ružno o ruskom narodu. Niti bilo gde to tako kažem. Ja volim ruski narod. Moj deo moje porodice radio u Rusiji, bavio se poslom privatnim i tako dalje, građevinom. Ja ne mogu da ne volim ruski narod, jer mi nismo neprijateljski narod. Prosto ja mogu da se ne slažem sa politikom jedne vlasti, recimo, u Rusiji. Mogu se ne slažem sa politikom jednog režima u ovom momentu. Znači, mogu, imam pravo kao građanin vade na taj stav, ili zbog tog stava treba da bilo ko u ovoj zemlji strada. Da li taj stav bio podržavajući agresiju Rusije na Ukrajinu ili osuđujući agresiju Rusije na Ukrajinu i stradanje ljudi. Dakle, vi u Srbiji imate u delu medija i kod dobrog dela našeg stanovništva, hoćemo demokratiju, hoćemo da kaže svako svoj stav, ali ne doti Bog da izneseš stav koji je suprotan u tom momentu većini građana. Jer ćeš onda dobiti sledeće poruke sa vašeg YouTube kanala. Ovog izdajnika treba streljati. Vidite, to je to. To su te demokratske poruke, bogougodne, jeste. Zatim ima, nadam se da ćete uvijek dokrajčiti. Moj uvijek koji je učestvovao u svim ratnim sukobima na Kosovo od 1991. do 1999. godine. Dakle, onda ima sledeće. Date je Kosta Kecmanović dokrajčio, sad bi bio heroj. To je recimo od tih divnih pomiritelja i tako dalje. Rusofila, što bi rekao ovi koji podržavaju Putinofila, boljeg Rusofila.
Onda ide sledeće. Da će Bog da i kod nas počnu da zatvaraju i ubijaju sve oni koji zagovaraju zapadne vrednosti i ne poštuju nacionalni interes. Dakle, to su četiri poruke koje sam ja lično prijavio i ministru unutrašnjih poslova i policiji našoj. I očekujem, evo javno ću da kažem, očekujem neku reakciju na to. I ja na svim društvenim mrežama tako im obeležavam sve medije i niko to živ nigde nije preneo. Dakle, možete da kažete slobodno nekome ko ne zastupa NATO stav, nego zastupa neki svoj stav o dešavanjima u Ukrajini u ovom momentu, koji nisu antisrpski stavovi. Neko ko kaže da je Kosovo i Metohija Srbija i da ćemo da je branimo po svaku cenu, da naš narod mora da se brani i odbrani na Kosovo i Metohiji, e, takav neko ko kaže onda da je Krim ukrajinski, zato što je prosto Ukrajina priznata samostalna i suverena zemlja i koja ne priznaje nezavisno Kosovo, kao što ni Rusija nije priznala nezavisno Kosova, ali ima svoj stav prema tom ratu. E, zbog tog rata danas dobijam etikete NATO šinjela, plaćenika, obučenog u ne znam kakvim centrima NATO i tako dalje, što blage veze s mozgom nema. I to mogu ovakve stvari, samo da pišu totalni idioti i budale. To ne može normalan čovjek da sedne i da napiše nekome da zbog različitog političkog stava nekog treba streljati ili da onaj monstrum što je pobio decu u školi bi bio heroj da je ubio mene. Dakle, imate, danas u Srbiji dobijate, predsednik države dobija zbog svoje mudre politike, time što ne kaže juriš negde i da srlja mu nešto, dobija hiljade i hiljade poruka dnevno pretećih smrću, ne znam, deci, porodice, sve mešali i tako. Znači, nalazimo se u potpuno jednoj nenormalnoj situaciji da jedan deo javnosti traži da se čuje drugačije mišljenje, ali kad to drugačije mišljenje nije, da vam kažem, pravi se tu paralel sa Šormazom. Pa me sretni jedan od predsednika opštine iz SNS-a, recimo. Pa mi kaže, pa si ti dogovorio sa Šormazom nešto, imaš nešto sa njim. Neko, druže, vidi, bavi se svojim poslom. Bavi se lokalnom samoupravom koji si dobio poverenje da vodiš. Nemoj da se baviš politikom, visokom politikom koju će da ne razumeš. Moj stav, nijedan, nikakve veze nema sa Šormazom. Osim osuđujući rat u Ukrajini. Dakle, niti sam za to da mi potrčimo sad u zagalje ne znam čiji, ali opet kažem, realno mi u ovom momentu ne možemo da se oslonimo ni na koga drugog na Kosovu, osim na te trupe NATO, odnosno KFOR-a koje se tamo nalaze. Dakle, kao što smo se složili mi, šta sad treba? Da jurnemo tamo, iako bi meni srce bilo puno kad bi naša vojska bila u Prištini danas. I bio bih siguran da će supruga iz Leposavića da mi se vrati sutra uveče žive i zdrave i da ništa neće da je fali. Ni dlaka s glave i moje dete kad ode sa njom tamo i njena porodica koja je rođena u Prištini da mogu da se vrate u svoje stan iz kojeg su ih Šiptari izbacili 99. godine. Pa meni onda neko dođe da moj dede rođen na Kosovo i Metohiji. Moj pradeda je bio komandant jednog mesta u Kraljevoj vojsci tada pre Drugog svetskog rata. Dakle, i meni će onda da neko lepi bilo kakve rešenjele. Jesam za saradnju sa NATO-om, jesam jer je to nužno, jer se nalazimo u okruženju zemalja članica NATO-a ili onih koji bi želeli to da budu i ne možemo da negiramo realnost da se NATO nalazi svuda oko nas i da mi ne možemo da ratujemo s NATO paktom jer smo jednom videli kako to izgleda, izgubili taj rat, najureni sa Kosovo i Metohije, morali da se povučemo sa svojih vekovnih ognjišta, naš narod ostao na milost i nemilost šiptarskim teroristima tamo. Dakle, mi moramo da nađemo način diplomatski kako ćemo da imamo najbolje moguće odnose. Oni su često prema nama nepravedni, ali rekli smo na početku, počelo je nešto da se dešava. Ta diplomatija srpska za vreme ove vlasti je dala neki rezultat da danas dobijemo bar papir na kojem piše osuđujemo Albance u Prištini. To nikad niste imali ranije. Nikada. A to je zahvaljujući tome što kažete Srbima kako stvari stoje objektivno. E, zato danas predsednik dobija 2000 pretnji dnevnu smrću, zato što neće da uvuče zemlju u sukob sa NATO-om. Kad bismo rekli, mi ćemo sada zaratimo, pa će slavna srpska vojska se vrati na Kosovo, pa imao bi 90% podrške na izborima tim, ali bi sledeći izbori ne bi se održali nikad više u Srbiji, Srba više ne bi bilo. E, mi moramo da razmišljamo o budućnosti ovog naroda, šta će on da radi za godinu, dve, deset, kako bi izgledala budućnost ove zemlje nakon tog sukoba. Kažem kako, ove televizije više nije bilo. Ne biste imali od čega plate da primite. Sve investicije bi vam otišle odavno. I to nije NATO stav, to je srpski stav. Da, ali generalno populacija i uopšte stanovništvo srpsko... Ljudi nije informisano. Ne da nije informisano, nego je naklonjeno Rusiji. I onda očekuju pomoć Rusije. Da, Srba je... Veruje u NATO i smatra... Ne verujem ja... Zato što si NATO, da budemo jasni. Znate kako, rekao sam malo pre, da se posvađamo možemo lako, ali bi samo se nadovezao sa gospodinom, da ne ostane uskraćeno da
nisam odgovorio da neko ne misli da nešto krijem. Mm-hmm. Što je rekao za predsjednika radikala. I za predsjednika Evo, Aleksandra Vučića. Evo, Vučić vam je oteo sve, a vi ga sad branite. Mm-hmm. Pa ja sam pa barem u 20 intervjua, izjava u Skupštini govorio da je Aleksandar Vučić izdajnik. Do kada? Do momenta dok nije promenio politiku po ključnim političkim pitanjima. Mi smo time pokazali da je nama Srbija bitnija od stranke, ako vi to, gospodo, ne shvatate. Znači, najlakše je sada da ja dođem u emisiju emotivno da reagujem i da kažem da, mi ćemo sutra krenuti da oslobodimo Kosovo i Metohiju. I zašto, gospodo, samo Kosovo i Metohiju? Pa ajmo Republiku Srpsku Krajinu, više niko ne pominje. Ja, da smo mi radikali na vlasti, mi bi u svakoj instituciji međunarodne ponavljali da ne priznajemo državu Hrvatsku zato što je okupirala Republiku Srpsku Krajinu. I koji je bio rezultat toga? Ajmo onda da govorimo za Crnu Goru i ne znam šta sve ne. Znači, u jednom periodu na krilima prozapadne politike Aleksandar Vučić je došao na vlast, tačka. Imao je određen period gde smo ga apsolutno i jedini smo ga mi napadali. Tada je imao i podrške i medija, tada je B92, svih medija koji su bili, kojim se upravljala Demokratska stranka, Soroš, ne znam ko sve ne. Došli su na vlast od 2000, pak već sredine 2015, da ne pričamo o 2016. Apsolutno promjena politike i slobodno mogu da kažem u ovom nacionalnom delu povratak na radikalske osnove. Šta se ja treba da kažem? Nije dovoljno. Pa čekaj, to ćemo mi da spašavamo Srbiju, da spašavamo narod u Crnoj Gori od Mila Đukanovića i uspeli smo da ga spasimo, da spašavamo Republiku Srpsku, da spašavamo narod na Kosovu i Metohiji ili trebam da budem kao pojedini politikanti, samo da bi prešli cenzus, da izađemo i kažemo mi kad uđemo u Skupštinu, mi ćemo oterati iz generalštaba NATO pakt. Pa jesu ih isterali? Pa nisu. Evo, ušli su u Skupštinu, jesu ih isterali? Je li to bilo predizborno obećanje? Najlakše onda govoriti stvari koje narod voli da čuje. Da, ne treba da lažem. Ljudi kažu da će bilo ko moći ih istera, neće niko isterati. Pa to su lagali oni koje... Neće niko isterati. Evo, kolega Damjanoviću, niko ih neće isterati. Da, vi kad biste došli, zna se, a niko ne može. Niko ne može da ih isterati. A ko je obećao? A niko ne može. Ko je obećao? Ne bih tu ko je obećao. Kogod je obećao svakome. A nemoj onda da mi upadaš u reč ako ne znaš. Zave Milica, zavetnica, rekla ukoliko mi uđemo. I sad dođe na emisiju i ljudi kažu bravo, to je to, sad ćemo da razvalimo. Nećemo, oterat ćemo NATO pakt odavno, odavde skupili 100.000 potpisa, bravo. A kako ćemo da ih oteramo? Moraju jednostavno, moramo da budemo strpljivi da sačekamo određene istorijske okolnosti. Znači, mi treba da shvatimo da je na delu okupacija Kosova i Metohije. Trenutno tamo snage NATO pakta, pošto nema srpske vojske i policije, mi jedino kad dođe do sukoba, ukoliko, ne daj Bože, ne dođe do toga, ako dođe, šta da radimo, jedino možemo s njima da komuniciramo, da pokušamo da oni da zaštite narod, srpski narod. Da. I četvrto, vrlo bitno, zato što je apsolutno pametna odluka što nisu uvedene sankcije Ruskoj federaciji iz milion razloga. Čak i ono gdje ne mogu da shvate ljudi, ako ništa ono najprizemniji, pa ljudi, valjda smo mi osjetili šta znači sankcija, ali treba da se podsjetimo šta je bilo biti pod sankcijama, zbog čega? Zato što je neko pravio različite razmere kako da dođe do sukoba, da profitira van novih granica, da i ne učestvuje faktički u ratu, a da se mi svi između sebe poubijamo. Ja mislim da nama određene okolnosti idu na ruku i da trebamo biti strpljivi. I zato ponavljam, ponosan sam na Srbe sa Kosova i Metohije što ovako mirno protestuju svakodnevno, jer se sećam, bio sam dete, ali odlično se sećam kada su Šiptari napustili sve institucije 1989. početkom 1990. godine, kada je izašao ovaj sa šalom Rugova. I kad su izašli iz svih institucija, i šiptarski teroristi su onda ubijali Šiptare, otimali im ćerke, decu, svi oni koji su ostajali u jugoslovenskim ili srpskim institucijama i vršili strašnu represiju nad svojim stanovništvom koje nije bilo malo, koje je priznavalo tada Saveznu Republiku Jugoslaviju. I pokazali su, koliko god to bilo monstruozno, kao što je monstruozno bilo koliko su poubijali svedoka koji su trebali da budu svedoci Haškog tribunala u procesima protiv njihovih terorista i lidera. Ali su pokazali jedinstvo i došli do trenutno nekog cilja. Šta su sa činjenice? Da li je Kosovo nezavisna država de facto? Nije. I de jure? Nije. Da primljeno jedinim nacijama? Nije. Gde su prošli? Nigde. I mi smo rekli, koliko god gospodin, ja razumem, pa zar mislite da ja ne bih volao svojom decom sutra da budem u Prizrenu? Ali,
Moramo biti uvek otvoreni za dijalog do momenta dok nam se ne omogući ili ne dođe okolnost da se vratimo na Kosovo i Metohiju, da se vrate naše institucije, da se vrati vojska i policija i ponavljam, ne tako što ćemo počistiti kako neki dođu i kažu, e, mi ćemo počistiti sve Šiptare i šta ćemo da uradimo? To nikad Srbi. Ja sam samo jedan detalj da ispričam. Ajmo monolog. Kad je 40... Ja mogu da izađem dok se vi ispričate. Ne, ne, ne. Samo završi pa imam uključenje. Evo, vrlo kratko. Kad je slobodno izađi. Izađi ti slobodno. Kad je srpska vojska... Te Šešeljeve fazone ostavite kod nas u otržbinskoj upravi ne ovdje. Pa šta to znači izađi slobodno? Kad je srpska vojska oslobodila Prizren. I došli su i bilo je pojedinaca, htjelo je da sruši Sinan Pašinu džamiju i da vrati, jer je od Sinan Pašine džamije napravljena kamena Svetih Arhangela. Srbi iz Prizrena su se okupili oko džamije i rekli ne verske objekte, ne dirajte. Znači, narod je jedno, politika je drugo. Zato treba biti u ovom trenutku mnogo mudri i pametni nego srcem reagovati. Srbo, dajem reč, samo gledao vas. Halo, uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Teo bih ovim putem da pozdravim Miljana Damjanovića. Velika je šteta što u ovom skupštinskom sazivu nemamo iskrene srpske patriote i rodoljube poput Miljana Damjanovića, Aleksandra Šešelja, Vojislava Šešelja, Đurađa Jakšića, što nemamo zaista iskreni srpske patriote u ovim kriznim vremenima kada su nam oni više nego ikada potrebni. Imamo neke lažne patriotske stranke, opozicionare kao što su Zavetnici, Dveri, DSS, Narodna stranka i slični koji će biti upamćeni u ovom skupštinskom sazivu samo po incidentima, po tome da nisu uspeli da nađu jedinstvo ni po ključnim nacionalnim pitanjima, po najvažnijim pitanjima po našu državu, po pitanju Kosova i Metohije. Napali su tamo predsjednik Aleksandra Vučića, utrkivali su se ko će se bolje slikati za društvene mreže, ne bili dobili neki lajk više, ne bili neki jeftini politički poen više dobili. Zaista jedna velika sramota i nadam se da ih nećemo gledati u sljedećem skupštinskom sazivu i iskreno se nadam da ćemo dobiti veliki povratak srpskih radikala u posljedećih izbora u Narodnu skupštinu. Dobra, je li imate neko pitanje ili samo hvalospe? Ništa, samo to. Važi, hvala vam. Hvala vam što je. Evo, Srbo, dajem ti reč. Toliko im Voja Šešelj napisao šta da kažu. Ja sam zaista mislio da posle debakla koju je doživao sa mojom koleginicom Andrijanom Arnautović, koja ga je počistila, mislio sam da je naučio nešto. Vi ste toliko toga rekli da čovjek samo da vas pusti i da vaša nedela govore sve za vas. Niti sam vas vređao lično, niti pominjao vaše lidere Dinkića, Đilasa, Tadića i ne znam koga. Super. Pokušavam, ako se već potpisujete kao politički analitičar, treba da znate da politički analitičar komentariše određena zbivanja i nemojte se ponavljati tu retoriku G17, SPO i DS-a. Nije to retorika, to su činjenice. Idete od emisije do emisije. Hrvati su prognali 300.000 Srba. Prognali 300.000 Srba olujom, zločinom oluji, genocidom, zahvaljujući vaše politici. Ja nemam problem da odgovorim čoveku na pitanje koje misle da su ovako na nakon. Iz Novog Sada, videli ste za Šešelj. A on je odgovorio za pitanje kako se vi potpisujete kao samostalni politički analitičar, gdje vi to radite, kako ste vi postali politički analitičar. Ja koliko Irina znam, studio B ne plaća analitičare da dođe do zvosti. Hvala Bogu mi, ovo sve da na dobrovoljno. A bi volio da zna gdje on radi. A gdje vi radite? Od čega vi živite kad ste u opoziciji? Nemojte vi da brinete. Od čega živite? Ja radim u srpskoj radikalnoj stranci. Kad ste dobili 2,3% na prethodnim gradskim izborima. Znači, više Beli, on je smešan, Beli je više dobio u Lazarecu nego što ste vi dobili u Beogradu. A vi sad pokazujete da za vas niko živ ne bi glasao. Ne postoji jedna zdrava i normalna osoba koja bi glasala za vas. Dakle, ovo što sedi preko puta mene se kandidovalo na gradskim izborima u Beogradu i dobilo 2,3%. Ja govorim vama, vi, znate šta, Aleksandar Vučić je rekao da se samo budala ne menja. Vi se ne menjate 30 godina unazad, pa sad vidite koje kategorije pripadate. Aleksandar Vučić je ovom narodu donio potpuni preporod. Potpuni preporod za razliku od onoga što bi donela vaša politika ovom narodu. Donela bi vaša politika donela ovom
narodu, samo nesreću. Za vreme vaše vlasti, ova zemlja je doživjela najgori svoj period u svojoj istoriji u prethodnom veku. Teško, ja sam slušao kolegu ovo pola sata i izigravao sam ovde lutku koja sedi sa strani. Samo kretan i slušam ove nameštene, ove koje zovu i centrale radikale da hvale gospodina Njavića. Ja nemam ništa protiv. Vi prikazujete da vas ima 100% popularnosti od Njavića, dobio 2,3% na gradskim izborima. To govori o vama, šta građani misle o vama. Ja izlazim na izbora. Super. Vi izađite opet na izbore i da će biti 1%, to je sad pitanje. Ja ne izlazim na izbor. Nisam zainteresovan za to. Vi kandidujete politiku koja je propala. Ja ću da prekinem, reći blok reklama i nećete se onda prekinem. Aleksandar Vučić je radikalne radikalne stranke. Znači, ja ne mogu slušati radikale 30 godina pričaju gluposti ove zemlje. Šta? Ajmo. Pa Aleksandar Vučić se vratio na politiku Srpske radikalne stranke. Nije se vratio na politiku. Nije, pa lepo. Aleksandar Vučić i dalje dovodi ovde evropske investitore i dalje vodi Srbiju ka Evropi i evropske integracije. Nije odustao ni od jedne svoje tačke politike. Prvo, ne postoje Evropa, ne Evropska unija. A vi, nažalost, ne znate ni šta je Evropa, ni Evropska unija. Vi nemate pojma. Ajmo sad, kad smo se dotakli teme... Vi ste samo čuli za Karlova Viroviticu. Dobro. Ogulin si zaboravio. Pa si zaboravio Trač. Ali ste zaboravili da mi Vojvoda Đujić uzeo titulu Vojvode vašem komunističkom Vojvodi Šešelju. Ovo je dokaz da si ti plaćen... Koji je petokrku krenuo 1991. godine na drugu stranu. Komentariše određene situacije... Ja ne moram da radim za pare, za razliku od vas. Vi samo mislite na pare. Vi ste bili u Đilasovim upravnim odborima kao radikali. Vi ste pravili koaliciju sa Markom Bastaćem, demokratskom strankom na Starom gradu. Baš vi. Baš vi ste pravili. Baš vi ste pravili. Ja ne kapsim. Zna se ko kapsi. I sa Šapićem, zaboravio si. I sa Šapićem. Evo, super, odlično. I bili ste... E, gde je Šapić? Bili ste svi u... Svi ste bili u policiji. Reci mi gde je Šapić. A vi govorite sa najgorim ljudima. Ne, vi ste govorili najgore o Šapiću. Sa najgorima ste bili. Vi ste govorili najgore o Aleksandru Šapiću kada sam ja napravio vlast sa Katarzu doživljavate, jer je narod Novog Beograda, građani su zdravu politiku Aleksandra Vučića, a vi još niste ozdravili. Vama treba politički antibiotik da vas građani ugase definitivno po stranku i da prestanete da trujete ljude sa vašim pričama. Meni je drago što vi ne odustajete, kada ste ostali bez poslovničke plate, momentalno ste napustili i treću stranku. Ja nisam napustio nikoga. Vi mislite da vas gledaoci čuju, ste vi politički analitičar ili ne čujem samu sebe. Kako ste onda politički analitičar? Šta ste? Milice, ajmo blok reklama. Ajmo blok reklama. Jer ja ne čujem ni seba, ani oni se međusobno ne čuju. Molim, reži sa blokom reklama. Ovog vikenda u Aromi. Krastavac kilogram 99,99. Pileći file kilogram 629,99. Biskvit Jaffa 300 grama 159,99. Aroma. Sve za tebe. Boks paketi sa optičkim netom. Istražuj svet super brzinom i doživi gaming bez seckanja i lagova. Uz najkvalitetniji net, Boks donosi vrhunski sport i domaće hit serije. Boks Optika, najbrže do svega što te zanima. 12 meseci po 1 dinar. MTS, tvoj svet. Dobro, nastavljamo. Dobroveče, nastavljamo i dalje. I pored bloka reklama, moji gosti i dalje ulaze u raspravu, u svađu. Ja se uopšte ne čujem. Da, eto, najavim još jednom. Miljan Damjanović, potpredsjednik Srpske radikalne stranke i Srbislav Filipović, politički analitičar. Nadam se da su se malo smirili. Uključenje, niste se još smirili. Ajmo uključenje, nadam se da će gledaoci da utiču na vas. Halo, dobroveče. Dobroveče, gospođo Irena. Dobroveče. Pozdrav za vas. Takođe. Dragane. Poštovanje, Dragane.
Pa pozdrav i za goste, mada mislim da me ne sretite pogrešno malo kritike. Recite. Mislim da bi mogli malo da promenite goste. U svoju poštovanju, uvažavanju svačijeg mišljenja i stava, mislim na jedne stalne goste koji se vrte u krugu, mislim da bi mogli. A druga stvar, imamo mi mnogo iskusnijih analitičara. Aha. Za gospodina Damjanovića. Halo? Kažem, na koga mislite kad kažete iskusnije? Iskusnijeg analitičara? Pa ima dosta. Pa Dragomira Đemković, Miloš Kolović, profesor, Siniša Ljepojević, Dragan Petrović, Aleksandar Pavić, na kraju krajeva i vašu koleginicu sa Hepija koja vodi posle ručka. Pa recimo, da vam iskreno kažem, kako se ne ugledamo na Novaka Đokovića nikako? Kako? Kako se mi kao narod ne ugledamo na Novaka Đokovića, koga pljuju, gaze i rade mu šta mu rade, on čovjek ima stav, karakter i dostojanstvo. To se odnosi na gospodina sa vaše desne strane. Mislim, u svoj uvažavanje bio je krajnje neprijatan neko večer. Ja sam ga gledao kod kolege Igora. Mislim, različiti stavove ok, ali taj govor, verujte, to je kao iz skupštine preslikano. Tako da mislim da bi mi trebala malo se promene i gosti, a i tenzija se spustio i u društvu i u celom javnom diskusu u medijima. Jer znate šta, zato vam kažem, mogli bi malo da dovedete neke druge goste koji su pristojni mnogo. Pa dobro, mislim, nemojte halo. Halo, tu smo na vezi, pa nemojte sad tako, niko ne priča. Pa znate šta, ja sam neko večer gledao, mislim, u svoj uvažavanje gospodina. Ali, Srbija je upravo... Ja stvarno ću izvijem za što studiju, ako su ovakvi gosti nastane... Ali Dragan je neko ko se stvarno javlja u svakoj emisiji. Znači, nije neko, sad na indirektan način ulazimo u sukob vi i ja. Ako vam se ne sviđa, vi slobodno možete napustiti moju emisiju i to je to. Dragane, nastavite, izvolite. Mislim, ne bih dumno sam ja neku konfuziju, nervozu i svađu. Ne, ja čisto kao običan gledalac, a daću sebi za pravo da sam patriota mnogo veći od mnogih, izvinite što ovo kažem. Gospodina isto Damjanovića, svaka čast, je bi Damjanović. Jeste, Miljan, Damjanović. Gospodine Miljane, kako se osjećate kad sve vaše kolege vidite u naprednoj stranci? Posle me odgovorite. Znate šta, evo, Nataša Jovanović, poslanica, pa ljudi moji, do juče je pljuvala predsjednika, sad je brani. Ja ne znam o čemu se ovdje radi u našem parlamentu. Pola demokratske stranke, G17, LDP, pola je u naprednoj stranci. Da li je to ona stranka za koju sam ja glasao 2012. Da su to te ideje? Izvinite, ovako malo, ovo mora da bude i kritike malo. Ali kritike je dobronamerne. Svi smo u Srbiji, država je naša Srbija, mi moramo da se ujedinimo, ali da se ujedinimo da priznajemo svačiji stav. Naravno, ja sam običan građanin, ali to mora da se preslika gore na vrh. Moraju ovdje da se uključe i profesori, i akademici, i doktori. Ljudi moji, dalje se ozbiljimo malo. Ne odnosi to, Irena, konkretno na vas, da me shvatite pogrešno, ali mislim na celokupnu srpsku državu, javnost, medije. Znate šta, eto, fino bi bilo, recimo, nebitno koga ja podržavam, evo, verujte mi. Ali bilo bi fino, vidimo i poziciju i opoziciju kod vas u emisiji. Jel mogu samo da odgovorim? Evo, vi ste rekli opoziciju i poziciju, mi ih zovemo, ali to što, ajde kažemo, opozicija... Ne kažem ja, ne kažem da ne zovete, ali mislim, znate šta, da bi običan gledala steko neku sliku... Ja razumem, da, apsolutno i to se slaže. Hvala vam, Dragane. Ništa, prijatno, sve najbolje. Svako dobro. Evo, samo Draganu da odgovori. Ne, ja bih govorio, gospodin Damjanović. Pa nemojte... Samo da mu odgovori. Ajde. Čudne rečenice. Čovjek je postao pitanje da ne bude da ja neću da odgovorim. Znači, prvo ne osjećam se nikako jer me ne interesuju, jer svi moji su ostali u moje stranci i ostali su dosledni našoj ideologiji. A ko šta radi, kako radi, svako ima svoje... gde će, kako i šta će, da li će preleti i da li više ne veruju ono za što je smatrao da se zalagaju. Mi se i dalje zalažemo za to, nismo promenili, na tom smo putu. Srbo, izvali. Ja ne mogu da, mislim, prosto sve ono što sam rekao, malo pre stojim iza toga, ali mi je neverovatno da opet i vaš gledalac i drugi
govore stalno o tome, hoćemo da čujemo različito mišljenje, ali kad čuju različito mišljenje, to je nevaspitanje, to je nekultura. Kad branite svoje stave, onda ste agresivni. A kada vas nazivaju najgori mogući imenima i kažu da vas treba streljati, to onda sve u redu. Onda to ne osudi ni kolega, to ne osudi ni njegov predsednik, to ne osudi bilo ko na javnoj sceni u Srbiji. Dakle, svi ovi što su i protiv nasilja, što šetaju, su kao veliki Evropejci, veliki Srbi, ovi s druge strane radikali, ne znam koji god. Niko nikada nije osudio ni jednu pretnju, ni Vučiću, niti bilo kome. Niko nije rekao da je takav jezik mržnje koji se širi, da je nedozvoljen, nedopušten, pa ti, kome se, ti što se smeješ za takve stvari, druže moje dragi, tvoji članovi stranke su proklinjali Aleksandra Vučića. Pričali sve najgore. Možda se smeješ koliko god hoćeš. Vama se stranka raspada, ja se ne bi smeo, nego bi plakao na tome. Irina, ste se pretvorili, pretvorili ste se u kombi. A ja vas jednom odgovorim. Ja sam pravo da odgovorim. Ja sam pravo da odgovorim. Ja sam jednom pomenuo samozvanog političnog. Ja sam htio da vas pustim, da pričate koliko god hoćete. Najbolje je kad vi pričate, tada rastu rejtinzi i Vučiću, i SNS-u i svim ostalim. Uopšte ne moram ja da govorim ništa. Ne, vi iznosite neistinu. Iznosim istinu da je Aleksandar Vučić predsednik stranke je više puta i kad je gostovao i na Pinku i svuda osuđivao napade, odnosno pretnje smrde i Danila Vučića i Aleksandra Vučića i svakog javno. Dobro. Javno, svi smo. I svih drugih. I svih drugih. A što danas napadate ovde Aleksandra Vučića? O čemu pričaš ti? Ko napada? Vi napadate. Proevropsku politiku koja se vodi u Srbiji. A narod će napada me politiku. Nego od čega će ljudi da žive? Narod da će napadati politiku. Će od one korad banane Šešeljeve da žive? Možemo, Neće. Pa ja samo govorim, ja samo građanima pokušavam onima što pišu ovi dvije komentare, da prikažem ko ste vi zapravo. Suština je da pošto ne znaš šta hoćeš, to što ste se umili jutros, ne znači da govorite istinu i imate čiste misli. A zapravo je istina sledeća. Da čim je Mlađan Dinkić ušao puškom u Narodnu banku Srbije, ti si otrčao i to je tvoj politički guru. Ja, otrčao sam ja 5. oktobra, tako. Ja sam 5. oktobra, gospodine Damjanoviću. Zatim si prešao u Demokratsku stranku kod onih koje si nazivao lopovima nakon toga kad si da se ova zemlja oslobodi zločinačkog režima Slobodana Miloševića. I od tvoje borbi je dovoljno reći da kad se 28 godina, borio da se oslobodite toga. Ja sam 15 godina. Tri stranke promenite. Pa vidi. A drugo, vi ste upravo sedeli u stranci desu većina radikala. Bili ste zajedni sa Vukom Draškovićem. Tvoj je bio zajedni sa Vukom Draškovićem koji je menjao dalje. Da je bio komunista pre toga. Znači, možemo da pričamo o tom lažnom Vojvodi. Koliko god hoćeš. Dakle, o tom hoštapleru koji laže Srbe kao veliki nacionalista, nije. Zapravo je komunjara. Meni je drago da građani ovo slušaju. I meni je drago da ljudi znaju, da čuju. Ja uopšte ovde ne gledam da govori, možete većina da prihvati. Evo imamo kuće. Imamo gledalo. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Gledalci, ajde uključenje. Halo, dobroveče. Hvala što sam došao na red. Izvolite. Pozdrav. Poštovanje. Sad je bolje. Pozdrav vama i gostima, mada iskreno na osnovu ovoga što se vidi, nisu zaslužili pozdrav. Imam dovoljno godina da onu izreku staru, kako kažu u selu, dve babe na pijaci, ovo je prevazišlo i tu izreku, jer hteo sam da čujem nešto, neko mišljenje, međutim, ono sve što čujem, to je neko dvoglasje ili... Eto, ja isto pokušavam, verujte mi, i sad se ubacuju, vrlo, ali završit ću... Da, da, čujem, pa jednostavno jednostavno mislio sam da ćemo krenuti negde, ajde, da li se za vlast, za opoziciju, ostalo, apsolutno je nebitno, treba svi da budemo za Srbiju. Međutim, ovo što vidim, to je samo neko samoreklamerstvo i neka njihova promocija, iskreno po meni antipromocija i neće daleko stići. Bez obzira, ne zanima me ni leva ni desna strana koja stranka, ali pored ovoliko milion problema koje imamo, oni su našli da se vraćaju u prošlost. A nisam eto jednu stvar, recimo danas koja se desila, čuo komentar da smo od toliko normalnih ljudi u Srbiji za nadzorni odbor EPS-a doveli tri neka stranca. Bez obzira na kvalifikacije, stručnu spremnost. Znači, od toga treba krenuti. Treba krenuti od tih krupnih stvari koje nama sitnima mnogo znate. A ne to da li je neko dobio 2,3, 3,2% i iskreno da ne oduzimam više vremena, ovakve goste... Ako budete u budući imali, ja iskreno, što kaže, daljinski menjam, kao i neke reality programe,
nema neke velike razlike. Hvala vam najlepše. Hvala vam, svako dobro. Evo, evo, čuli ste. Znači, gledalci koji gledaju emisiju, ovo je po prvi put, bar kod mene se dešava, više se neće dešavati. E sad, spomenuli smo izbore, da budemo pristojni, ako je moguće, jer nismo u Skupštini, a kad kažemo nismo u Skupštini se očekuje da se razgovara pristojno i da svako svakoga čuje. Ja ovde sledeći put samo odjavljujem emisiju. Predsednik Srbije najavio izbore. Koliko je moguće da budu izbori raspisani u ovoj godini, ako ne sledeće godine, kao vanredni parlamentarni izbori i da li će biti, ajde da kažemo, na svim nivoima, misleći i na parlament i na grad, opštine svakako dolaze u obzir. Pa dobro, očigledno je procena predsednika Republike takva da ovo jeste moment da se govori o izborima aktivno. Zašto kažem da se govori aktivno? Jer nije definisan datum raspisivanja izbora, niti moment podnošenja ostavke kabineta Ane Brnabić. Dakle, vidjet ćemo u kom momentu će izbori biti zaista raspisani, da li će to biti na jesen, neko kaže na zimu, na proleće, na godine. Dakle, nije suština u tome. Suština je u tome da Aleksandar Vučić pokazuje tom svojom odlukom koji je saopštio da je zapravo izuzetno demokratičan, da je video velike proteste na ulicama, da je video veliki broj ljudi koji se sa nečim ne slaže, da preživljava veliki pritisak sa svih strana u svetu i sa istoka i sa zapada, svako iz svojih interesa i svojih razloga, i da u ovom momentu ono što je najzdravije za zemlju da uradi, to jeste da izađemo na izbore, da svako ponudi građanima svoj program, da svako kaže šta je uradio, pa i onaj ko nije ništa uradio, da kaže da će možda nešto uraditi, da ga pitamo zašto nije uradio u godinama kada je bio na vlasti, i da se ponudi građanima jasna perspektiva šta ih čeka u nekom narednom mandatu nakon tih izbora. Kakvi će rezultati izbora biti, to normalno građani odlučuju demokratski, imaju pravo da biraju šta god žele. Ali vidimo da ovi deo opozicije koji, evo i najavili su proteste ponovo u subotu, oni jednostavno nisu za izbore i njima trenutno u ovoj sad situaciji ne bi odgovarao. Pa kako da budete za izbore kad je izvesno da cenzus pitanje da li ćete preći? I ako pređete cenzus, da je pitanje... Privremenu vladu, odnosno... Pa to je upravo ono što recimo imali, ja sam pogrešio, to mogu da priznam ljudski tu, ja sam se nadao 2000. godine, 5. oktobra, kad sam imao 16 godina, kao mlada osoba, tad nekog revolucionog zanosa, da se nešto promeni, zaustavi neko propadanje, svi smo u to verovali, mislim, najveći broj građana u to verovali. I poverovali smo da treba da dođe do preokreta u državnoj politici i trebalo da je, ali ljudi koji su došli na vlast su bili pogrešni ljudi, očigledno, i ljudi koji nisu imali dobre namere prema ovom narodu. I ako sam bio kao građanin zaveden i zaluđen nečim, ne znači da sam ja zlonameran prema svom narodu. Dakle, retko ko sme da iz tog vremena prizna da je bio prevaren i da je u nešto verovao. Kao što danas imate deo ljudi koji zaista su normalni i pošteni ljudi koji izlaze i šetaju po ulicama Beograda, većina tih ljudi jesu i pristojni, i civilizovani, imaju neki svoj politički stav koji ne mora se složiti sa mojim, ni sa Miljanovim. Možemo potpuno drugačije da budemo, ja nikakav problem s tim nemam. Ali imam problem kada neko počne da vam preti, kad krene tu da se neko mršti, vam se unosi u facu, da vam upućuje nekakve zlurade poruke, pogotovo ovi koji se predstavljaju kao organizatori toga i jesu suštinski organizatori. Mislim, nemoguće taj broj ljudi okupiti tako spontano. Ovo je činjenica da je to ogroman broj ljudi. Dakle, ti protesti su došli u najtežem mogućem momentu za Srbiju. Razumete? Znači, kad se dogodila tragedija u školi Ribnikar, u Mladenovcu, dakle, kad smo svi bili u žalosti, oni su jedva dočekali, nije završena žalost još ovih tri dana u celoj Republici, oni su već najavili, mi idemo u protest, mi ćemo miting, mi ćemo sad, čekaj bre. Pa ljudi nisu sahranili svoju decu, vidite da šetate, ja razumem ljude, svi smo bili uplašeni, i Miljan ima decu, ja imam dve ćerke, dakle, jedna ide u školu, drugo vrtić, nikom od nas nije prijatno bilo sad sutradan dete da pošaljete u školu, kad ne znate da li će dalje se nastavi talas nekih takvih reakcija sličnih. Bilo dece koja su neko je donao nož, pa izbo drugara, neko je donao plastični pištolj. Dakle, jedno ludilo uopšte se pokrenulo u tom momentu u društvu za koju ni jedna vlast nikada nije smela da napadne. Bilo koga niti opozicija. Dakle, nije to delo jedne vlasti. Evo imali smo situaciju u Francuskoj da je... To sam danas htio prokomentarišemo i to ste dobro setili. Možda ćemo se 1 milion složiti bar oko toga. Da će sad neko da traži ostavku Makrona. Da li će biti milioni Francuza sad na ulicama da traže da padne vlada u Francuskoj? Pa neće, mislim, to se ne radi, prosto to nije normalno, ljudi, da kad se dogodi tragedija koja nikakve veze nema sa predsednikom bilo kojim, bilo koje stranke, bilo kog ideološkog usmerenja, dakle,
tada žalite, prosto kad plačete, ne bavite se politikom, kad sahranjujete decu, ne možete to da idete dotle, možemo se posvađamo, se pogotimo za gušav, da, ali ne možemo ali, smrt što dece kaže, da koristimo ali, radi političke promocije. Ali što kažu, postoje crvene linije, mislim, prosto kao što eto, pričamo o nacionalnom interesima, kao u ovoj nacionalnoj tragediji, jer ovo je ne samo deca u Ribnikaru, nego i mlade novac je apsolutno, svakako ja sam rekao trak. I mlade, da. Miljane, izbori parlamentarni, da li postoji mogućnost da se cenzus vrati na 5%? Pa mi smo se zalagali da ne samo bude 5%, to je za one koji idu samostalno, da za, za koalicije budu, ako su dve stranike, 7, više od dve partije, 3, 4, 5, 8, 9, 10, o tome se treba razgovarati. Baš iz tog razloga da eto, ne bi Skupština izgledala tako kako izgleda, već da budu relevantni činioci i predstavnici građana. Što se tiče samog datuma, meni nije, potpuno mi neinteresantan datum da će biti sada, u decembru ili na proleću, kad bi išli redovni skoro svi izbori. Već o tome da se izađe u narod pred izbore i da se postave jasni ciljevi tih politika. Da se upravo ne dešava situacija da se obećavaju jedne stvari koje narod voli da čuje, a onda kad prođu izbori pup pike ne važi i zato što mi jesmo odgovorni i pazimo šta obećavamo i šta govorimo, mi ne dođemo u situaciju da onda pređemo cenzus. Zašto? Zato što, kažem, pojave se neke stranke koje izađu i kažu, evo, mi smo sutra i do Prizrena i ovo i ono i ne znam, sad ćemo mi to da rešimo, mi ćemo da oteramo sve. I to onako lepo zvuči, pogotovo kod mladih. Ja sam bio mlad čovek. I ja sam se zaletao tada kao srpski radikal i kad je bilo protest oko Radovana Karadžića, Ratka Mladića i pio suzavce i ne znam šta sve ne. Ali to je jednostavno, da kažem, to neko vreme. Kad dođeš u neke godine, onda malo kažeš stani, razmisliš i zbog svoje porodice, i zbog države, i zbog svega ostalog. Jer kakav bi ja čovjek bio koji bi želeo državu da ostavim u kakvom stanju svoje deci sutra ne trebaju da žive. Šta je suština tih izbora? Nama su bitne četiri te stavke. Kosovo i Metohija, Republika Srpska, pomoć Srbima u Crnoj Gori i neuvođenje sankcije Ruskoj Federaciji. To su najbitnije po nama, srpskim radikalima, najbitnije četiri teme. Oko svih drugih stvari možemo se složiti ili ne složiti. Srbislav Filipović je bio poslanik Srpske napredne stranke. Mi smo predali preko 100.000 potpisa, na primer, protiv javnih izvršitelja i neki naš predlog zakona. Oni su glasali protiv da uopšte dođe na dnevni red. Legitimno pravo, mi smo i rekli, ne, vi ne poštujete volju građana. Došli su izbori, na izborima se pokazalo ko je, šta je, kako je. Mi poštujemo volju građana i kraj. Ali to ne znači da mi i dalje nismo u tom smeru unutrašnje politike, ekonomske, promene zakona, zakona o radu, ima potpuno stvari, mnogo o kojima možemo da razgovaramo. Ali kada je država u pitanju i kad su ovakvi pritisci sa strane i kad se nalazi u situaciji u kojoj se sada nalazi, jesu ova četiri po nama, na srpskim radikalima, četiri nacionalna pitanja od suštinskog značaja. Evo zbog čega ovo sad i završavam govorim. Baš sad govorili ste o ovim protestima, jel tako? Prvo izašao narod. Ja poznajem dosta ljudi koji izašlo iz nekog svog revolta. A razlog je bio, revolt. Ako kaže revolt. Revolt šta? Izašao je samo bukvalno da šeta. Kao što su bile one litije za porodicu kad su organizovane. A zašto dan pre toga kad su bile te litije nije bilo toliko? Ne, ja pričam prvi izlazak. E, kad se onda iskristalisalo ko preuzima te proteste, pa onda sutra ujutru vidite Pavla Grbovića, ako se ne varam, Lutovca kod američkog ambasadora, pa onda Marinika Tepić i tako dalje i tako dalje. E, onda oni izlaze i kažu ovo su naši protesti i onda vidite da su zahtevi, baš bi bilo interesantno gde su zahtevi bili za Aleksandra Vučića, smene Aleksandra Vučića, na primjer. Vi tražite zahteve neke koje znate da niko normalan ne može da ispuni, a zapravo, samo se oko jedne stvari radi. A to je zato što Nova S i N1 nisu dobile nacionalnu frekvenciju. Apsolutno garantujem i stojim iza toga da je to glavni cilj ovih stranaka koje organizuju proteste. I ubeđen sam da će sve manje i manje naroda izlaziti jer su razgoljeni. Jednostavno sad se zna ko je, šta i kako je i da uopšte ne izlaze sa nekim interesima da zastupaju interese određenih stanovnika. Po tome se najbolje vidi kad oni prenose, direktan prenosi Nova S i N1. Ja se sjećam i kad su prenosili samo jedne godine
sednice Republičke izborne komisije, jer su znali da može da se desi pata karta oko predsjedničkih izbora. I čekali, i pazite, sasvim slučajno, baš tu noć i samo tad se dešava da Boško Obradović uleće i krene na pravi haos. Znate, nema slučaja. U politici je sve dozvoljeno. Samo slučajnost nije dozvoljena. I apsolutno iza ovoga stoje veliki interesi određenih, po meni, ne zapadnih zemalja, nego apsolutno Sjedinjenih Američkih Država i njihove politike, jer oni su njihov ambasadore primio predstavnike i organizatore tog skupa javno i rekao ovo je budućnost Srbije. Dobro, ali ćete na ovim izborima ići samostalno ili ćete ući u koaliciju? Pa ne možemo da govorimo sada kad ne znamo ni da li će i kada će biti dobro, raspisani. Dobro, mislim da ste možda razmišljali. Evo, odmah da vam kažem. Znači, ja sam svojevremeno kada sam i pregovarao sa određenim strankama za grad Beograd, za predizbornu koaliciju, jednostavno imali smo neke svoje tačke oko kojih smo rekli nema kompromisa. E, to su i ove četiri tačke oko kojih nema kompromisa. Ukoliko dođe do određenog poziva da razgovaramo, razgovarat ćemo sa svakim, ko prihvata, ali iskreno prihvata ova četiri nacionalna. Ne naša, nego smatram da su to nacionalni stavovi države na kraju krajeva. Pa, evo, da se nadovežem samo na ovo što je kolega Damjanović govorio. Dakle, mogu da se složim, Kosovo i Metohija, ništa tu nije sporno, sve ovo što je rekao, ove tri stuba njihove politike, ali ovo je četvrti oko sankcija Rusiji. U ovom momentu država ih ne uvodi, to je u ovom momentu odluka i predsednika i državnog rukovodstva. A sad, rečeno je precizni da budemo potpuno. Ako Srbija bude dovedena u tu situaciju, da njen opstanak bude ugrožen naroda i građana, onda možemo da razgovaramo i o tome. Dakle, to je stav države vrlo jasan. Da u ovom momentu ne uvodi sankcije, ali da od toga praktično ja mogu da tumačim na ovaj način slobodnije, prosto jer nastupam kao neko ko nije državni funkcioner, da može u određenoj situaciji doći možda i do promene tog stava. Dakle, ne možemo da menjamo stav prema svojoj državi, odnosno Kosovo i Metohiji, svom narodu, prema Srbima u Crnoj Gori, prema našoj crkvi u Crnoj Gori. Dakle, ne možemo da menjamo te stavove. To je nešto što je, valjda mislim, za svaki narod imperativ da štiti sebe. Dobro, ali čuli smo predsjednika Srbije kad je upravo pričao o uvođenju sankcije Rusiji da je narod taj odlučuje, jer smo svesni da je narod većinski više od 60-70% protiv uvođenja. Kolega Damjanović je dao paralelu jednu sa zakonodavnim izvršiteljima. Govorim da je narod ne voli činjenice, ogromna većina građana ne voli javni izvršitelj, ima negativan odnos prema njima. I sad, kad bismo ulazili u dubinski, u suštinu, zašto je to uvođeno, zašto sudovi nisu sprovodili te neke izvršne odluke, nisu pravnici, bolje baratite možda tom retorikom, dakle, zašto je bilo potrebno uvesti javni izvršitelje u nekom momentu. Mi smo, tada dok sam bio narodni poslanik, promenili smo određene zakone gde je visina duga koju imate se povećala kad se oduzima nepokretnost građana. I tu se vodi računa koliko se moglo o interesu građana. Dakle, ovde kada govorimo, dakle, rekli su da nisu za populizam. I to je populistički. Stati na stranu neke odluke koje će svijeti većini građana. U ovoj situaciji predsednik kaže većina građana jeste protiv. Ali predsednik nije samo predsednik. On je za ovih 10 godina vlasti izrastu ozbiljnog svetskog državnika. Dakle, Aleksandar Vučić je donio i nepopularne odluke 2014. godine o fiskalnoj konsolidaciji. To se sigurno nikome nije svidjelo. I moji članovi porodice koji su u penziji, neki koji su radili u sektoru su bili, hvatali se za glavu, smanjuju na penziju, smanjuju platu, pa ste vi normalni, pa šta radite ovo? I onda je to dalo rezultat. I onda je to dalo. Nisam ja hteo to, nisam glasao da mi se smanji penzija, nisam. I onda je pristupio to jednoj teškoj odluci, ali strašno teškoj odluci. Ne postoji ni jedan državnik u svetu koji će sa zlom namerom da pristupi smanjivanju plate i penzije. Pa to je sad kao i ova situacija. Upravo pregovori sa Kurtijem, pregovori sa NATO. Samo da vam kažem, dovedeni smo uza zid tad bili finansijski. Praktično je bilo pitanje da li će Srbija imati mogućnost da za 2 ili 3 meseca isplati plate i penzije svojim građanima. Dakle, egzistencijalna bezbednost ljudi je bila ugrožena. U ovoj situaciji, ako bismo došli u poziciju, to je moje lično duboko uverenje, ako dođemo u poziciju, da vam kažu, mi sutra povlačimo sve investicije odavde. Ostajete bez 400.000 radnih mesta u fabrikama koje su, dakle, dolaze iz zemalja članica Europske unije. Dakle, ako zatvoramo fabrike preduzeća koje drže Sjedinjene Američke Države, odnosno njihov kapital ovde, u tom momentu dovedemo u pitanje egzistenciju naših građana, miliona ljudi, dakle,
onda moramo prosto da napravimo, da sednemo, da porazgovara državni vrh među sobom i da vidimo šta nam je činiti. Pa da onda donesemo i tu nepopularnu odluku, da ne gledamo samo odnos sa Ruskom federacijom kako će biti, već da vidimo da li naš narod možda opstane ili ne. I da onda, ako je takav zaključak, si uvedu te sankcije u tom momentu. Ali ja nisam rekao da je nužno nešto uraditi danas i to se opet neće svidjeti većini ljudi, ali nemam nikakav problem sa tim da državno rukovodstvo i da mi kao građani i neke javne ličnosti, bivši političari, sadašnji političari, neko ko je van cenzusa ili u Skupštini, damo to ohrabrenje državnom rukovodstvu, jer svako od nas predstavlja da li 3 čoveka ili 3000, ali nekoga predstavlja, da damo ohrabrenje da znaju oni ljudi koji vode državu da će imati podršku i u medijima, i na ulici, i svuda, za teške odluke ukoliko je država ugrožena. Ako je danas ugrožena, danas uvedite sankcije. Ako bude ugrožena za 5 meseci, uvedite sankcije za 5 meseci. Ali nemojte da se libite toga. Neće rulja da smenjuje vlast na ulici. I to moramo mi koji imamo taj stav da nema smenjuje vlast na ulici, samo na izborima. Građani na izborima neka biraju koga god hoće. Ali ponudite program, a ne ponudite ljudima da ćete da lovite, da davite, da bacate u Dunav, u Savu, da će neko da uči da pliva, ne znam ja šta da radi. Dakle, nema vešanja, nema plivanja, nema davljenja, ima izbora ko hoće na izbore da izađe. Dobila i ta opozicija iz Skupštine, dobila poziv da dođu na razgovore kod predsednika, da kažu sve šta ih muči, sve zbog čega pate, sve sa čime se ne slažu. I to je super stvar, dakle, tu treba da se razgovara. Možda vam se ne dopade predsednik. Meni se nije dopadao, ne znam, Boris Tadić, kad smo ga smenjivali 2012. godine. Ali trebate da razgovarate, idete da razgovarate. Možda mi se ne dopada Šešelj, da razgovarate s Šešeljom, ako je on taj koji donosi ključne odluke u državi. Dakle, ako je on taj koji možda raspiše izbore, ako je on taj ključ donose od političkih odluka, dakle, ili cenzus, ili bilo čemu, razgovarajte. Nije rešenje da se bijemo na ulici ako smo istinske patriote. Ja mogu da verujem kolega Damjanović da je patriota i ne sporim to. Ali smatram da ima pogrešno političko uverenje i pogrešno političko delovanje. I to je demokratski i legitimno. On to smatra kad sam ja u pitanju, ali ja nikad neću upotrebiti tešku reč u smislu nekih psovki, pretnji, bilo čega, zato što se ne slažem sa gospodinom Damjanovićem. Možemo da jedan drugom paralelno da govorimo u glas, ali nema. Bitno je da normalizujemo taj razgovor među svima nama. E, taj dijalog. Za kraj još 60 sekundi. Samo da odgovorim. Znači, nikakav populizam, apsolutna neistina. Kad su bili javni izvršitelji, znači, mi smo sakupili potpise, tražili od građana podršku i predali novi zakon. Niko nije rekao da se ukinu izvršitelji. Nego jednostavno da građani budu sigurni koji su dužnici, moraju da vrate državi, ali da ne gube krov nad glavom. To je bila poenta tog zakona i vladajuće stranke nisu htele ni da razmatraju. Rekao sam, evo, tu možemo da se ne složimo, ali sam napravio paralelu da ovde moramo da se slažemo oko vitalnih nacionalnih interesa. To je prosto bila paralela. Znači, nikakav populizam i nije bilo ovako da nakon nego predložen zakon. Što se tiče sankcija prema Ruskoj federaciji... Da li to spada pod vitalnim nacionalnim? Srba je objasnio ukoliko bude ugrožena država. E pa, država je ugrožena i uvedite sankcije Ruskoj federaciji, od sutra ujutru nemate više Kosova i Metohije, pitanje je daljih eskalacija sa većinskim drugim stanovništvom podređenim gradu Srbije, šta će se desiti. Znači, sankcije Ruskoj federaciji nikako i apsolutno sam siguran da Aleksandar Vučić dok je na vlasti neće mu pasti na pamet da uradi takav politički i način takav politički korak. I dok to ne uradi, imaće našu nedvosmislenu podršku. Opet ponavljam, iako se ne slažemo u mnogim stvarima, vezano za unutrašnja politička pitanja, određena kadrovska pitanja, to je normalno. Čak i u svoje stranci ne možete složiti uvek sa 100% nekim stvarima. Ali ovo smatramo da je, mi srpski radikali, da je to naš državni interes i to je naše legitimno pravo. I zato smo pozivali druge na to određeno jedinstvo, shodno tome što jedino je Ruska federacija sve vreme branila poziciju Srbije po pitanju Kosova i Metohije svih ovih godina. Samo ukratko, niko vas ne brani da nema nikakve interese. Dakle, u politici ljubavi apsolutno nema. To je moj stav. Druga stvar, Putin je taj koji je napravio paralelu između Kosova i Istočne Ukrajine. Dakle, moje mišljenje je da završi li se pozitivno po Rusiju taj rat ili završi kako god, oni će tražiti način da ako njima dozvole da uzmu Krim, definitivno i ocepe istočni deo Ukrajine od Ukrajine, pripoje Rusiji i ako to svet prizna, oni će onda pustiti niz vodu. Pa dobro, to su oni sami priznali sebe. Dakle, da budemo ozbiljni jedinim nacijama, ako su to tako definisano, bit će tako, ali ako nije, dakle, da vam kažem,
ukoliko uspeju da uzmu istočnu Ukrajinu, definitivno, i tako reše taj sukob, onda će oni da puste i Kosovo Metohiju. Dakle, i to je Putin i rekao, stavio je paralelu između Kosova i Krima. To je živa istina. Prošle godine je to bilo. Svako dobronamerno dođe na Google i nađe tu vest. I to i predsednik Vučić o tome govorio. Dakle, da se on neprecizno izrazio ili nije, rekao je ono što je mislio. I za razliku od zapadnjaka koji samo šalju saopštenja i kažu nemojte više da bijete Srbe, ali nastavite. Koga je poslao Putin? Ruska federacija direktno u Ujedinjenim nacijama i 2015. sprečila u Interpol i gde sve nije pokazala. Pokazala u praksi kako se brani međunarodna politika i brani se teritorijalni integritet Republike Srbije. Šta su prošle godine rekli Miljane? To je suština. A s druge strane, zapadka... Prošle godine su napravili paralelu između istočne Ukrajine i Kosova. Ja zaista pokušavam da tebe ne prekidam. Ja sam vas ljudski pitao. Prošle godine su napravili paralelu između istočne Ukrajine i Kosova. Ja govorim u praksi šta se dešava. Apsolutnu podršku Ruske federacije u praksi, u svim međunarodnim institucijama, organizacijama, kada mi je bilo potrebno, smo imali i imat ćemo je. I imate izjavu, a ambasador nije dao neki ataše izjavu ili bilo ko drugi, nego ruski ambasador u Beogradu kao predstavnik njihove zvanične politike je rekao čim završimo sukob ovaj sa Zapadom, ne sa Ukrajinom. To se samo dešava na teritoriji Ukrajine. Naravno da to Amerika sve započela. Onda ćemo rešiti i pitanje Kosova i Metohije. Zato treba da izdržimo. Kako će da reši? Će dođi na Dunav? NATO pak će napustiti Kosova i Metohije. Tako će završiti cela ta priča. Šta će NATO da uradi? Kada će Rusi dođi na Dunav? To mi kaže. Najnovi informacije iz Kremlja. Sad kad pobedi Ruska federacija, kako će doći do Kosova? To je sledeće pitanje. Kako će doći Rusija do Srbije? Jel tako? Nikako. Nikako, dobro. Hvala vam, ostanite. Je prisutna. Hvala vam, ostanite u Studiju B. Prijatno veče i mi se vidimo sledeće nedelje.